Ove naše zablude iz doba Titove Jugoslavije. Mada ovo tema, kažem, možda nismo se dotakli, jer mi su trebali statistike, ali... Sujo Mujo, Mujo, haj, može i Sujo. Rusi, Amerikanac, takmiče se ko ima najbolje šume. Naravno, Amerikanac kaže gore, prema Kanadi to je beskraj. Kaže, Rusi, šta je to prema Sibiru? Koliki je to prostor? Kaže, Mujo, ništa je to prema bosanskim šumama. Četnik uđe 45. u šumu izađe 92. Evo, završavam. Ja potpuno razumijem da moj profesor do 90. mi nije smio i da je htio kazati neke stvari. Hajmo biti pošteni. Razumijete? To je tako bilo, znamo to. Ali može li sad i samo istinu, ništa više. Znači, mi ponovo ko noj u pjesak. Naravno, onoga koga nije opržilo, njemu je svejedno.